Dobro je što sam provjerio, ja sam mutovan, inače bi bio ceo stream mutovan. Pozdrav svima. Hoćeš igrati Lisina danas, vjerovatno. To bio Velja, hvala na sabu. Kakav je Untara IRL? Čudan malo. Svi Koranci su malo čudni. Ne znam šta da banu. Aj, listniku. Tips za Gragasa. Nemam pojma šta ti dam. Kupi Predator boots i trči po mapi s njim. Imaš skoro uvijek free kill ako overextenduju u lane-u. I vežbaju practice tool u flash E. Ako znaš da baciš flash E, to je jedina mehanika. I da pogodiš dobro Gragas ultove. Amo li si. Kada mi je sljedeći game protiv koga? U četvrtak protiv Elementaris. Svako zove valjda. Možda uspe neki balkanski jaso menu igrici, pa može ako si dobar, bez obzira odakle si. Jesi li igrao ikad lakši game od onoga sinoć? Pa ne znam. Možda jesam. Mislim da je svaki game bio lak, ali... da smo mi sjebali. Negde više, negde manje. Valja li Leo OTP za climb? Ako ne praviš montaž playe... igraš pravilno, onda može, ili je broken. Kada će se protiv Wizards za sljedeći nedelje u ponedeljak, ja mislim. Da li si čula za Darius Garen, Zed, Talon, Diana, Jungle? Da, jedva čekam da igram Zed, Jungle. Ako bude dobar. Zašto si toliko dobar, jebika. Mora neko. Misliš da je UE mogao dobije zvijezdu? Mogu je i ovaj level up da dobije Wizarda da su igrali malo bolje. Ali ne mogu sjetim što je bilo UE proti zvijezde. Igram Aatrox se udario sa što da radim. Pa nemam pojma. Moj ti je free gank ako ti dođe jungler. Pingu junglera ti dođe, eto. Igramo protiv Silasa, dobro, imam Pajka na botu, bot bi trebalo da budu easy kills, mid isto, ja ne znam šta je ovo, ili set jungle, vidjet ćemo sada. Da, set jungle, okej. Tako da, treba bi da ne igram oko topa. Neće da igram oko mid bota, ovaj game. Imam što pišete. Jesi li ikada ušao u challenger? U challengeru sam već 6 godina. Hello, znaš kako kažu ide život, ali ide 5-0 je bilo. Ma bit će više od 5-0, veruj mi. Level up izgubi zašto su mladi fali iskustvo. Mislim da neki nešto dobili su Drake-a, ja mislim stilovali su Drake-a i onda su neki random fight uzeli na midu.
to da nisu uzeli, dobili bi game verovatno. Jer outscale-u, ja mislim. Da su igrali samo malo više safer. Samim tim što su uzeli Drake-a, odužili su game za 5 minuta. Da nisu ništa radili, da su igrali pametno, dobili bi game verovatno. Hoćeš praviti room tour? Ne. Nemam šta u sobi da pokažem. Mogu da pokažem ništa, nema ništa. Pokaži Masteris, evo ti Masteris. Ok, ping je 48, to mi se sviđa. Da ugasim Wi-Fi. Ok, ugašenje. Nadam se da mi neće skakati ping. Pošto mi se desi nekad kad streamujem. Edukacijski stream, misliš edukativni stream, može. Mislim, pričam ja svakako uvek. Šta mi padne na pamet. Ako imam što da pričam. Ako me team intuje. Mislim da je mogo Camille E tu, pa u njega, pa i Cook i AQ i da mu brnemo flash barem. Ajde imamo neki play sa tim Lisinom, neće biti play-eva najverovatnije jer se ne igra da praviš play-eva, igra se da pobediš game. Igra se pametno, ne za montažicu. Nemojte mi ove baka prase fore, molim vas. Da se pojačam. Ja se nadam da sam dovoljno glasan. O moj bož, ali svaki game je cheezuje, ovo je mnogo krimi postalo. Mene svaki game cheezuju dok igram stream. Mislim, ovo je fajn, oni ništa ne uzimaju. Bože. Ali on run down je. Ja ne mogu da verim. Ja ne mogu da verim da ja upalim stream i nisi ovako nešto nisi. GG starting red. Ok. Da li je baka uticio onako što nam uzme jasno? Ne. Bilo bi smiješno da ne baci flash, sad da ubi ga opet. Ne baci flash. Pa normalno ćete kampove retarde kada sintu od severli game. Thank you.
Mnogo sam tilted. Ajmo next. Samo da on dobije permaban i ja ću biti srećan. Streamuje. Set jungle broken. Koji će da igrati set jungle. Očigledno je mnogo dobar ako... Neki još ćemo dobiti ovaj game. Ali ja mislim da ako pogledate svaki moj VOD do sada, mene level 1 svi čizuju malo. Jer ja ne znam zašto ljudi rade ovdje. Jer mislim da ne umeju da igraju standardno, pa kao moraju da pobede neki drugi način. Dead. Idemo na Drake'a. Samo pitanje je vremena kada će onda izađe iz gama, pošto on ne može da igra sada igricu više. Pikovo je Kale, Hero ništa ne radi, Intovo je prva dva levela, dao double kill enemy top laneru. Ima 7 izme. Jedini način dobijemo je da botnice prehite, da damo šansu Kale da se vrati u igru, tako što će da skale. Ali Fiora isto tako dobro skale, tako da bit će teža game. Mislim da će dobiti uskoro vizu, za neku, možda neku dve. Ali nisam siguran. Pošto je fora što sam ja trebao da idem isto u... da igram za nemački tim. Ja sam se ja prijavio isto za razgovor za vizu. Ali sam se prijavio jednu nedlju dana posle Milice, ali sam svejedno dobio termin za razgovor za vizu pre njega nekako. Tako da nisam siguran kako to funkcioniše. A pretpostavljam da... da će Vitality nekako da mu pomogne. Ne uzorada. Na tebi kako god otimaš. Tako da sam ja sad otišao u taj nemački tim, ja bi, moj proces za vizu bi počeo pre 4 dana, a njemu kasnije počinje taj proces za vizu, to je tačnije razgovor, taj termin za razgovor, ima kasnije. Uff, failure is broken. Kakav je sukob između Spooky Kaštelana? Mislim da je Spooky Flame Kaštelana u solo queue. Ili tako nešto, ili ga intovo pa je otprs. Ali mislim da to nije
Niin big beef. Samme on for fun beef. Marks on my body are warnings. They are mine. Ale nemám mana, což je dobrý, ale já nemohu to dobit. Ok, nice, správně. S kojim junglerom možeš se ući u gold, možeš se bilo kojim junglerom ući u gold ako znaš da igraš. Šta mi je što spukio Stefan, mislim da je loš. Mislim nije loš, ali daje mi skins vibe da ne radi ništa. Ili tipa Broxa vibe. Da ima dobre lane-ove i može da radi šta god hoće, bit će okej. Ali vidjet ćemo to, možda sam ja samo delužni. Delovao je okej u solo, ja sam bio gledao malo nešto njegov kratko stream. Nije bilo što posebno. Opa. Nije Kaštelan trash talkove, jest. Pitali su ga valjda šta misli o Wizardima ili tako nešto, ili kao da li misli ćemo izgubiti game. Game je bio kao ono, nema šanse s obzirom da oni imaju spuke u timu. Tako da... Ja bih to... considerao kao trash talk. Aj, puli ga. Smanji zvuk u igri preglasne, ne vrlo igri preglasne, smanji ti zvuk na streamu. Jebote, ili sam ja previše tiho pričam ili je igrica previše glasna, ono... Ja stvarno ne znam kako da namestim. Evo, nema, ili ima mana, 100 mana. Ima sad 100 mana, može baci lepo. Da sam povodio to kill, bilo bi lepo. Aj, imaš ga kill. Imam ga ja. Koliko smo dobri? O ne, ko je ova? Silas. Okej, ne juri me. Ne znam gdje im je ostatak tima. Bisova ću ovdje. Al ti si faker kakav QS Matis, to je za stream. Za stream content.
Ali nemojte to raditi, molim vas. Evo ga, to sam malo on došao. Kasniš 14 minuta. Toliko traje ovaj game, ovo je prvi game. Ali propustio si level 1 cheese. U mojoj kale se tipio je na moj red buff, umire dva puta u 2 minuta. I onda spam moj FF. Tako da dobro što niste bili tu na početku streama. Što najgore, ne pričam tiho, samo mi je pakao mikrofon. Čak što više glasan sam došlo, dosta. Nemo pravim nigde, ne mogu da hodam po mapi. Možda još uvijek ok, pa ništa. Aaaaah, moje oči! Najjači jungle, slažem se. Zašto mislite da je Spooky toliko loš? Niko nije rekao da je Spooky loš. Jel to challenger neki, recimo master, ali je normalno kao. Al' main nije challenger. Ali ovdje ga ima. O ne. Nije bacio drugo Q sa... sa Kamil. Ligačna slučka 4 herca, da. Bez toga ne može sigurno. Jebem ti heroja, šta je ovo? Stvarno zaučinu. Soraka broken. Stopir iz golda shutdown ovde. Trebalo bi da umra kada igramo dobro. Neću joj bacimo, treba baci double. O, okej, ili to. Šajim se, da, pomalo se šajim. Samo mišljam se 140 Hz neopadne, naravno. Jednom da probaš 144 i 60, da ih onako porediš, da ugasiš, recimo ja sada smanjim svoje na 60 Hz ne bi mogu da igram. Isto kao i sada. Šta da uzmem? Ajmo za teamfight da igramo. Koji monitor koristiš? Neki što sam dobio na nekom turniru u Zagrebu. Nakon što smo pobjedili Double Aim... Šta? O ne. Što si pospan? Nisam takav sam... Tako samo delujem. Kakav je baka trener, baka nije trener, baka je... Šta je baka? Investor. Treba samo da igram sideline da catchujem Fioru, ali Fiora je boca i tako da idem ja top kod ovog lika.
Možda dođe Silas. Zapravo, mi nismo toliko behind. AD carry me jak. A moj top lane scale. Ok, oni su svi mid, tako da ono možete onda pushe for free. Evo, bili smo karata nas. Dobro, oni gube top wave za ovo. Gubili su CV. Ovo je bad. O ne. O ne. Uzima V barem, nice, pametno. Oni idu, ok, bez V-a su uzeli. Bolje spuki barem 5 puta od koga. Koliko pojnca imaš na... Mislim, nemam pojma, prosto tu niko ne gleda. Ljudi gledaju pojene na masteru kad nisu hajali. Kad ne mogu da gledaju LP. Jel monitor marke BenQ? Ne. AOS. Ili AOC, ne znam koja je to marka. Mislim da je AOS, jel da? Sad ću da kucam. Da, AOS je monitor. Neki tabi, ovo prodamo, ovo je jedan pink red. Camilla ne dead, Viking ne dead. Not bad. Kill scale. Ovo nije dobro da nisu umrli, mogli bi da defujemo. Inhib je. Ako ne možemo više. Znači da endu. Prvo Surge ovaj patch, nisam. Malo čuo sam da je paranci igre. Ako stilemo, ovo bit će baš hype. Malo niko mitu ide. Ok,
ja na njihovo mjesto ne bi ovo udarao. Flasha. Ne. Ajmo koja maskela os. Good try. GG. Izminica vraća u last lane, ja nemam pojma. Honor, honor, može su raki. Koji je bolji klik, team Kliktek, kom si ti bio ili sad šajim se? Pa bolji je bio Kliktek verovatno, ali dobar je ovaj team isto jako. Koje si godište 98? Hello. Omenjeni champ, Lee Sin i da li tako, Graves, Elise. Kako mi idu skrimovi? Pa nema zapravo skrimova toliko često sad, zato što Kaštelal ima faks. Jedno mora da završi faks da bi mogao da... To jest ispite ima. Mora završiti neke ispite njegove da bi mogao da se komituje. Hoćeš igrati Ek, možda. Da li misliš da Viz botlane možda parira TSS i Nikoli? Pa Wizard botlane to im je ono... Najjača karika, ali ne znam da li mogu da pariraju. Ako TSS i Nikola igraju dobro... Mislim, ako igraju... Do punog potencijala ne mogu da ih pariraju. Ligor top 1 support je bilo verovatno. Kako ti se zove main ACC, Stefan 2. Imam Stefan 2, Stefan 1, Stefan 3. Na ovom akaunt igram za stream. Al ne ide me nešto. Bolje ti stoji bez brade, možda. Ti je sad kaže skrimujete jako od 3 do 9. Pa skrimujemo kad imamo skrimove od 3 do 9. A sad malo manje zato što... Paš, kao što sam rekao. Nemam što je banujem, banuo sam random. Ti si jedini challenger u Shimesu. Pa, trenutno da, ali nije solo toliko bitan. Hvala svima na subovima, hvala ako ste lajkovali stream, ako niste lajkujte stream, izađemo na recommended ljudima. Šta da igram, ne mogu da first pickujem ništa. Mogu ili isto first picku, mogu Gragas, ajmo Gragas da first picku. To si smoren, nisam smoren. Na Stefan 1 nisam igrao, bio sam challenger prošle sezone. Na Stefan 2 sam igrao, sad sam challenger i bio sam challenger. Na Stefan 3, evo sad igram, tek prvi put ove sezone.
baci Nidalee useless, Amumu ne useless. Top 5 najbolje champ za CG. Ok, morat ću napravim onako na streamu gdje stoji, pošto dobijemo ovo pitanje svakih 5 minuta. Igraj ovako. Elise, Lissin, Karthus, Gragas, Olaf, ako znaš da ga igraš. Eto, to je top 5. Sejuani posle ovog malog buffa, Nocturne prvo... Igraj Elise, igraj Karthusa po meni. Da li misliš da je individualni kvalitet ipak presudan za solo queue? Aljoša, ti svaki godin učao? Pa naravno. Mislim, solo queue ti je test mentaliteta i i sreće. Dobar Pantheon džunglin? Ne. Mišljenje o Maokai. Useless. Niko ne igra Maokai. Koga ranka se može stići da su Fioram, ako si dobar Fioram možeš i u Challenger da uđeš vjerovatno. Ali ne možeš da je blind pick, još baš uvijek. Mišljenje o Double Aim. Ne, nemam neko mišljenje, nisam igrao dugo protiv njega. Ne mogu da dajem mišljenje da govorim stvari ljudima o kojima nisam igrao dugo. Ili sa njima, ili protiv njih. A i nisam ga vidio u solo queue prošle sezone. Toliko često barem. Šta imam ovaj game? Nami... Okej, nemam kill setup nigde skoro. Tako da ovo će biti napet game. Koliko dana provodiš na PC igrajući LOL? Pa u skorije vreme ne toliko puno jer solo queue je baš bad. Jedini solo queue koji igram to je sad na streamu. Ali inače zavisi, ako mi se igra, igram dosta, ako mi se ne igra, ne igram uopšte. A po dosta nemam pojma fazon. 5 do 10 partije. Šta igram uopšte, Gragas, a? Pretpostavljam da je ovako, ali imaju double heal, tako da možda je ovako. Ne bi imao smisla da imaju double heal bot. Moramo... Ja nemam kill setup nigde. Mogu bi top side igram zapravo, ovaj lik main top prošle game. Šta misliš o Venkam ili Ahri? Useless heroi. Mišljenje o Lucheziju, pa opet nisam igrao dugo protiv njega. Igrat ćemo u ponedljak pa ćemo vidjeti. Ali mislim da nije toliko dobar. Od kad sam ranije igrao protiv njega. Mislim da je ok za IBL-a, ali za van IBL-a ne. Koji su meta pikovi jungle? Molim vas drugari. Treba sam red da startujem, možda. Da, vjerojatno sam trebao red da startujem, ali nema vez. Sad da igram nekog malo agresivnijeg heroja, tipa da sam igrao Nidalee. Mogu bi da idem ovako. I da mu uzmem red buff, pošto sam vidio da je botlane lišao, znači, a igra Nocturna, tako da full clear je najverovatnije. Tako da on sad ide blue, gromp, vukovi, ovo. I on će otići na red buff. Tako da kad ja uzem treći kamp, pošto on ima brži clear od mene, on treba se pojavi na red buff. Sad će ovo da umre, okej, on nema... Ja sam mislio da ima zombie ward. Da, on bi trebao da je na red buffu uskoro.
uzet ćemo Raptor Red Base u Predator Woodstock. Nalazim topside. Igrat ćemo Eka, ako dobijem dva game za redom igrat ću Eka. Pošto second će vjerojatno izgubiti, jer je ne toliko dobar heroj. Ako dobijem ovaj sljedeći game igrat ću četvrti game Eka. Eto. Jer se meni igra Eko, ali hoću da pobedim koji game, pošto sam izgubio posljednje 5 streama svaki game. Moj Gnar je bacio E, tako da nisam siguran, hoću okolo da idem. Mogu krenuti mnogo ranije, vjerojatno mi mu brnovali flash bar. Neće valjda umriti ima flash. Ima flash. Ok, čekuje da mu skinu pola health do flash ili. Da je baš bacio flash ranije, ne bi morao da beži od tog Nocturne i ne bi mogo da ga dive. Lesson learned. Što mi smo Kha'Zix'u, ne mislim da je dobro. In base. Ću gledati top opet da ubijem. Very good. Sjeću na vrijeme. Kupit ću Blue Smite i Dark Seal. Trčim top. A kada bio Brokljama protiv njega kad si igrao TCL-u? Pa ništa posebno, iskreno. Idem base. Bilo te baka platio da igraš na njegov tim, reću vam na kraju streama. Ako lajkujete svi stream, reću koliko me plaća baka. Sakr ili opa? Sakr.
Kada Milica kreće igra, kad dobije vizu, pitajte ga. Ja nisam siguran kad je to, ali mislim da... Da je uskoro... Mislim, nisam ozbiljno, dobro, sve to ljudi kontaju, ja ne smijem da kažem koliko dobijem farma. Aha, ja sam krije sada što je on umro dva puta. Nisam siguran, imam Nami support, useless, mid nema nikakav setup za mene, ja moram da budem setup za nju, ali ne veruje mi. A top mi igra losing matchup, a sam igrao po topa, tako da sada je even u CS-u, što je dobro. Samo svesim kako god okreneš, kako god otiš ovaj game late game, da Gnar neće biti ništa više korisniji od njega, pošto je Gnar isto fucking useless heroj. A ljudi ne znaju što je korisno. On ne treba da ide bot sada, ne treba da uzme ovaj ping, treba da ide sa mnom ovde. On je iskoristio svoje pravo da bi ga izgubio sada. I nije ništa radio, skinuo jedan ping. Sad je on uz ova i sad će da ode topside. Sad će da umre. Samo zato što je ona otišla da clearuje bot pink, umjesto je došla sa mnom top. Dugljeno. Lika. Dead je blok. Ja sve ne uzmem. Ali da. Koji su pet najboljih jungle heroja, molim vas, aj neko nek napiše, kako da napravim komandu da samo iskoči, da ne moram ja da pričam svaki 5 sekundi. Baka mogu da sastavi bolji tim, Baka nije sastavlja tim, Baka je samo uložio pare. Ja sam bio taj koji je birao neke igrače. Help mid Gragi. Da smo uvatili tu. Crazy moment. Šta bre? Molim? Ovi su baš imali dobar vision na nama. Imaju pink tu, tu i ovdje je ward ono. A on jedan ti se... Koje su četiri najbolje junglera? Daj meni možda stavim top 5 za... Opa! Ligridu je za plant. Odo back. Ali ti ugor piši da možda haveriš, ja sam ti ne pišem.
Mišljenje o Yasuo po 25. put. Buraz, ako si dobar Yasuo, dobar si igrač. Možeš da budeš high-level. Jer ima Yasuo koje su u Challengeru, ima Yasuo koje su u Hardstack Iron 4. Mislim. To zavisi od tebe, ne do heroja. Sad dosta heroja može biti high-level ako si dovoljno dobar igrač. Yasuo da uzem da igram sa Raku Jungle, verovatno bi bio neki, šta ja znam. Dovoljno high-level. Ono idemo oko. O ne. Nesto ovo smo. A mi se možemo da ti forsure to. Prostora to. Ne, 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 ne. On base-uje. A valjda su ti sliži. Ok. Ja sam dobio cijel prostora za mene. Nije laše, iako sam omašio e-flash, bilo je okej. Predali smo 1 za 2 i za first turret. I za Heralda. Ali on je sad uzeti break, najverovatno. Nakon je sad već break. Prebacimo liku i da pogodim. Krabicu i njega, da bi dobio talisman proc. Okej, Gnar na fidel. Bile redile kampe ti njega. Ali mi ideš uvijek njega. Uzao sam ovdje, sad ću dobiti level 11, tako da će ulda mi radi baš brdo damage. I tehnički sam jedini apel, ova ne radi damage. Inače, da je ovo competitive game, išao bi na zonju, verovatno. Mamu ti jebe. Treba mi za level 11. Sad ću kasniti na level ovaj, a mogli smo dobiti level za novu level. Ovo
huoneen, toi teleportti. Nije loš game, iskreno očekivao sam da će biti mnogo gori. Ok, on je up, idemo base, nice. Što je starta Vuka kad si igra protiv Wilda? Zato što mi je to bio optimal betting taj game. Idemo... ako idem na Jai, umreću jer nemam para za zonju. Alajte ću me zaje. Sad bi vjerojatno ili prodao pink ili 10 stakova, ne znam li vredi. Jesi i dalje čuješ sa Aljošom, ne toliko. Pitao sam ga za vizu samo šta mu se dešava, ali... malo je jajka situacija. Sada pušemo mi dvije. Ok, otrali mi se Drake. Sad možemo opet da kontestujemo Drake, vjerovat. Ali ovdje imaju full vision. Tako da je hard mode. Utaj. Nice. To je bilo baš delay. Trebamo na bar. Ale kao igramo se. Mada, mislim možemo obaviti. Mislim da on nema TP. TP flashova je na midu. Tako da... trebalo bi da je free. Oni moraju da se bore za kada što se bore ovo. Premi damage. Ok, sad je fajn. O ne. Nice. Da li je Vel'Koz dobar za climb? Ako si neki Vel'Koz van trik, ima Vel'Koz van trika u challengeru.
Radiš ti coaching, ne radim coaching. Imam to free coaching na mom streamu. GG. Jer znaš ko je Azat, što neće ne znam ko je, ne mislim što mislim da je streamer samo, šta treba da mislim na njemu. Oh, dobio sam game konačno. Gnar, kampao sam ga i dobio game. Tako da vrat. Ajmo next. Ima šta pišete. Se baviš nečim pored profi igranja LOL-a? Ne. Ima šanse da stigne Vizor 14. To pita njega, ne znam. Kako je Stefane, nije loše. Koji si divizija na tom akauntu? Diamond 2, ali imam Master MMR. Koje šampioni su useless po tebi? Oni koji su, ovaj, su meti. Ma nek pita ljudi, samo neću odgovoriti ako me svake dve sekunde neko pita da li igram je Lis, Lisin, Nidal i Karthusa u lovela. Jel to main account? Ne. Ko shot call još ajem se svi. Daj nekoga mumo? Ne. Useless heroje. Mišljenje o Lotusu? Ne. Neko mišljenje igra sam i jedan game proti njega. I ništa se nije desilo. Da li se sa Johnny vratilo meti posle buffa i da će možda igrati u bijelu? Mislim da će se sigurno igrati. Ali ja je nisam probao. Jer sam čuo da si igra u Koreji. Mišljenje o Velkozu i to si mi malo pre. Hoćeš da igraš Olafa i neću baš. Olaf mi se najmanje sviđa svih heroja koji su meta. U solo queue barem. Svi sam TSS za shotcalluju. Nije dobar je TSS. Malo rageuje na streamu to ako... Ako poboljša, bit će on dobar. Jel se bojiš velje nevolje? Ne. Šta da banujem? Rekao sam, ako dobijem dva gejma, igraću... Ek. Tako da, ajde igramo sad Elis da dobijemo gejm. Ili Karthusa. Kako znaš šta je u meti? Tako što sam challenger i igram u challenger elu i vidim šta ljudi pikuju. I pratim competitive gejmove. I gledam koreanski solo queue. Ko je bolji, Milica ili Perks? Perks. Mišljenje o double aimu. Pitali ste me već, mišljenje o Ryozakiju. Opet, ista stvar. Nisam igrao dugo protiv njega, ne mogu da dam neko konkretno mišljenje. Malo pre umro i ugasio stream. A jebik. Imam baku prasta na timu, jebite. Te gledaš korijen solo queue, kucaš www.op.gg i tražiš junglere. Imaš Klida i tako redno. Ne Klida, pardon, ovog... kako se zove lik? Sad ćete reći. On je bio rank 1 do skoro. OPGG, leaderboards... Jeste Klida, da, šta pričam, je? Ali još jedan lik je bio tu. Hajala.
Imaš, znači ideš, Kaz, jeste, Kaz, njega sam mislim. Nunu, u Nuna se igra Karthus jer to je free farm. Da ima nekog... neko drugo heroj igra bi Elis. Jedan dislike, sram je bilo. Tarzan, može i Tarzan, a Tarzan je odličan isto. Imaš brda koreanskih džunglera, uđeš i gledaš njihove gameove. Mišljenje o Pajku, loše i od drugih supportova. Ali, okej, nije loš. Nije preloš. Recimo, igrao bi Thresha, igrao bi Leona, igrao bi Nautilusa pre Pajka. To mi što je Dublin napustio EMZ, mislim da... ono... ne znam što je to radio, jeste da, da im ide onako loše u timu, ali... ne. Jeste da je tim igrao lošije, da se on trudio, ali ne vidim što bi li ovo tim, jedino ako je njega tim kikovo. Jer kao šta će on sada radi, ništa da bleje ovde. Šanse da dobije dobar tim, sada su baš male, jer se nije pokazao. Milina te gledati u prvog imamo, brate, hvala. Mišljenje o Gripexu, mislim da je montaž player, da je tu za stream. Ubaci SMS donacije ti doniram, Buras, ne znam kako. A i ne moraš da doniraš dovoljno, samo da me gledaju ljudi. Hoću igrati sa Bakom od G, please. Možda. Ako on hoće, pišite mi u Instagramu da igra sa mnom duo. I onda ćemo igrati. Šta se banuje? Nunu Asimula. Ajmo Nunu da banujem. Ako je neki vantrik, neću igram protiv toga. Do kad streamuješ? Streamujem jednom 2-3 game-a, vidjet ćemo. Igrali smo dva već. Navodno njihov koč nije hteo više od jednog screen bloka dnevno, šta fali time. Jedan screen blok je fajn dnevno, niko ne igra više od jednog screen bloka dnevno. Kako si tako čili kad dobiješ, kad gubiš, pa ono, nemam pojma, nebitan je svoj lukiju. Jel'o više kao utility jungler, odnosno double ima koji uzima sve resurse. Pa to njegovo uzimanje sve resurse ga košta timovima, jer ti ne možeš da igraš u tim ako uzimaš sve resurse. Pogotovo u ovoj meti gdje jungler je timski. Rol, a ne solo carry rol. Misliš da je Bruno bolje od Sakri ili Jopi, ili tu negde kao oni po skillu? Mislim da nije bolje, niti sam to ikad rekao. A da li je tu negde, pa kontam da ako se potruti da je okej. Okay. Mislim, igrao sam s njim, bio je okej. Okay. Onaj sets. Pre nekoliko mjeseci. Igra Mr. Karthus. Igrali smo Lia prvi game. Šta miš limit, mislim da je dobar. Da je opa igra sad igra u akademiji, Vitality akademiji u Francuskoj. Zašto se odlučio za jungler? Zašto mi se svidio Lee Sin i Nidali. Samim tim su mi 2 miliona heroja. Znaš kojeg za ni znam. Su bolji farming ili agresivni jungleri, zavisi kako hoćeš da igraš. Imaju šta je, Frundle jungle, ovo je dobro. Da ima nekog korisnijeg supporta tipa Thresha ili Nautilusa, ovaj game bi bio auto instant, to bi mogao odmah da vam kažem. S tim da imamo neku Nami, malo će biti teži game. Ali da. Pozdrav Stefane, prodane. Češće li posle bijela da igram dalje. Dok mogu. A nadam se da to neće biti kratko, jedno od još 2-3 godine. Mm-mm-mm.
Da pogledam nešto. Let me help you think for yourself. Bard top only, ok. Mislim da taj heroj neće baš puno raditi. E sa čega se ja plašim, njihovo levelanje je fucking scary. Bard Randall je fucking scary. Return to your master, like the lapdog you are. O ne, flashuj, flashuj, hvala. Bilo bi idealno da mogu da uzmem ceo top set, dobijem level 3, onda sam fajn. Minions have spawned. Samo da me ne čizuju, molim vas. Ako mi dođu bard i da sam vardao ovde, možda bi bilo bolje čak. Ako mi bard i fucking Trundle dođu level 1, GG. Please, nemajte me čisam, please. Stato je moj rebuff ili moj rebuff. Rekao bi je moj rebuff stato. Ok, level 2 i ganko, to je fucking good za mene, pošto smo ga videli. Čim sam vidio njega bot side... Šta? Ok. Ali neću više da ovoga red buff uzeti, mogu bi da mu uzmem vratove, ali flip je. Ma da. Možda mogu da uzmem vrite, fast. Stoji šansa da je ono mom red buffu isto. U tom slučaju je fajn, pošto... Da, uzem je red buff. On je dead. Najvi sveću koliko ti miksu usim. A doće mi bard sa topa, znam. Flashujem ovo, me zjebaš da me to pogodilo. What the fuck? Šta? Ok. Cringe bard igrač. Don't walk up the plane. S3. Moram da pingujem bard. Ali bukvalno sam mu napisao šta da ne radi, radio sam. Bar bacio portal na vremenu bi bilo. Ali ovo je so cringe, zar ne? Pričite vi ljudi. Evo ili mod. Mm.
Trano će dobiti po 15 kill. Nevermind, ali ću umreti već. Tako da, opa! Imate ih. Ajde. Nice. Ako hod ovdje, stop hoću. Okay, nekako. Jel to Bard? Koliko cringe lik! Da, sad ću ga trolim sve game. Bard, you have 11 CS, it's 6 minutes. That's more than usual. Vidi, on ne igra pravilno igricom, samo ide sa junglerom i... drči po mapu. Ovo ja sam sam da pušujem vidim. To nije jasno ide. Ču da vardim. Da stilo je trenulo vuku, bit će ih oba. Broxa ili self-made, self-made. Kako je brzlik. Not bad. Ako pobedim moj game, igram eko sljedeći game. Okej, živi. Nisi gubio LP ako dođeš u Grandmasteru, naravno. Šajim se. Hold za minut. Ali nemoj wave good, samo ide po wave. Raptore.
parte del nuovo coso. Malo plate top. Tako. Kakav si na midu solid? Mid mi je second roll. Jesi sretan što igraš za Baku? Naravno. Nikad srećnije nisam bio u životu. Šta ima Stefan? Evo ništa. An enemy has been slain. Sad ću ja Karthus igrati. Karthus je jak. A ovaj game je toliko... Ja mislim da 90% ljudi ne bi mogla dobiti ovaj game. Jer ja sam toliko safe igrao i uzimao sam toliko smart CS. Gledao sam šta god da mogu da mu ostavim, ostavio sam ga. Jer znam da... Jer ovo dvoje igraju zajedno. Igraju duo, pretpostavljam, i hodaju zajedno. Nik igra barda, top i troll. Ovo u pravom gameu nikad ne bi radio. Sad meni će možda doći, odmah ovdje neće. Ok. Da se mi. Šta da ovo sve leti su da je, pošto što se da se leti. Neće ih ono biti. Mi smo tima e-flash. O, dobro oči, je Jesus. Los. Smiješni. Smiješ o Talonu kakav je. Pa ne, nije top tier jug. Top tier mid laner, okej. Kakva fiesta, slažem se. Pa čim lik se zove Bard top, on li igra Barda top, znaš da će biti svuda pomaknut. I ne može igraš lepo. A to njemu sigurno radi, zato je on high elo. To radi sigurno 60% gamova, i to mu dovoljno da ono, pobedi 610 gamova i tako. Polako climb up. Nisam joj dalje barber, da tako. Niste ga ne ubijali. Ima ga on. Imam ga ja. Bom. Vidio sam što su napravili nove džunglere. Zato što će stavljaju lanere u džungli, to mi se sviđa. Jungle meta je baš boring. Ovo to što će biti Zed džungler, to mi je... Baš nice. Sam što dobro, imaš da dam. Treba sam Dark Seal kupiti, ma kako. Mnogo smara lik. Thank you.
Okay, thanks. Well, what? Alapot pogodi. Ako je mane za Q na ovo? Tak. Jebi ga, nisi imam mane, ubio bih mada sve da si imam mane. Kako ga Q-em ove raptore? Dođem u džunglu da mi se vrati mana, dobijem mana regen. Znači Q-em raptore, dobijem manu, sad imam zvuk. What? Što nisam dobijem manu? Kad sam prokao ludio. Imam manu ludica. Da dobijem manu. Znači više ne znam kako ne zove. Ali imam manu. Ovdje trčim ko retard malo sada. Najs u bilo. A što nisam dobio manu kad sam prokao lude na raptor, to mi nije jasno. Kartu se counter, jesam sa rakom i sa čime još. Sa early game, ono, cheese junglerima koji mogu da te invaduju i ubiju. Ako ideš tipa protiv Gragasa i tako nešto, onda je dobar. Tipo u Trundle je okej, ali on može da me cheese-uje. Ali nije me cheese-o ovaj game, tako da izgubio je. Ići ću ovo, pošto imaju dosta healinga. Malo ga pretrao je sad. Možemo izgledati ovaj game. Ona sve da česu, ja možemo. Ne, shieldovala ga je. Ne mogu ga stići. Molim kukad se desi. Koliko da bi? Ja sam dead. Okej, ja sam mislio da mi je namitio, ono nema ovo zna. My dead. Primjer sam ubija s arenu. ADC diff. Neko bi. Da nije to. Nice. Seal's broken. Ujebote, ovo je Baron, ja sam mislio da je Herald. Baš mi brzo proletelo vreme ovaj game. Ma de si pošto. Ma to ukrio sam, živa se, živa se. Ja totalno nemam ulca da te ubijem.
comment. Dead. Plazma ima 0 dislike. Ujebo, je stvarno. Hvala svima na lajkovima. Hvala svima što ste subovali, što gledate. Ajmo next, GG. Dobijete, vjetrni nudar bio dobar. Trundle, ironič. Dušane, hvala na sabu. Ništa, mogu da kupim nešto zapravo od heroja. Fali mi dosta heroja na novom akauntu. Legendary skin za Kinijem. Da, to je onaj 10-year anniversary. Da li smataš sebe za low resources ili high resources igrača? Šta ti više prije? Prije mi ono što najviše timu prije igram. Da se adaptiram. Mogu da igram jedno i drugo. Ako igram se Sejuani, onda low resource. Ako igram Lee Sin, onda bih htio da dobijem resursi ili tipa Kindred. Zedo da kupim, a? Ako neko napiše da kupim Kane-a, banovat ću ga. Po čega se u Fortuni uveli kazne ako se liva game na kraju? Pa zato što ono, da izgleda profesionalno na streamu. Da nema ono victory screen i da neko ovaj... Da neko livo izgleda ružno na streamu. Na tebe mislim, čopstik. Mogu bi Rek'Sai da kupim, a da igram Rek'Sai na streamu. Koliko mi fali? 40. Kaže da vem da je bolji, da je on bolji kad je ahead, a ti si bolji kad je behind. Je ti limit poslao DM? Sad ću da vidim, verovatno ne, što bi imao poslao DM? Ne znam šta ovo znači što si napisao, Buras. Mislim da je mnogo lako igrati kad si ahead. A okej, vi imate... Pravit konverzaciju u mom chatu, okej. Dobio sam mid. Konačno. Šta ćemo da igramo? Šta su igrali ovi game od osad? Midlaneri. Šta da banujem? Nemam puno heroja, ne znam šta da igram. Sidur ću banujem. Što vidim što imam od midlanera prvo, možda tražim jungle. Ćemo Yasuo nekoga, ajde Yasuo. Nemam LeBlanc ja mislim, nemam. Orianu sam mogu da igram, da. Protiv Irelije.
koji je Elo na mainu, Challenger. A ovo evo Vest, da. Ilerija, Rengar, ok. Vidi se da si doba do dečko, slažem se. Na Stefan V2 si challenger, nemam taj account više, nemam change of singa. O ne. Koliko ljudi me gleda, sad ću da intujem na Jasu. Ili ovo Victor mid. Ali mislim da idem armor svakako, zato što me udara auto tako ima dosta ono lane phase-u. I da je Victor mid. Ali bilo bi bolje da je Irelia mid, ja mislim. Da si mi da nešto misliš koliko bi ABL midlanera bio bolje od svih. Da igram midlane duže. Ali ne igram midlane, nisam igrao midlane mnogo dugo. A tek Yasuo nisam igrao dugo. Stefan Nikolić ili ide u teretanu? Idem u teretanu. Can we swap? Što ne igraš na Stefan 2? Igram na Stefan 2, nisam probao. Not really, but don't want to argue. Mutara. Jel brišeš stream, da znam jer ću da gledam tvoj gameplay, Yasuo. Ne brišem stream, stream se uploaduje na mom kanalu kasnije, možeš da gledaš kako hoćeš. Osim ako rage quitujem i stavim ga na private. Ali nadam se to neće desiti. Znači je skočeno ovo kripa. Treba sam flashovati je. Ali je vi good. Can come mid.
Lame good. Neki savjet za Keanu Jungle, nemoj igrati Keanu Jungle nerfa. Ne može da clearuje više nerfa, ali se joj tekstu. Gave you so good zone, but like I said, I don't know. We'll see where Gave is. Okay, my jungle man, I'm rush. I'm just gonna double point or double switch. Okay, ja trolem sad ovdje. Imam ja ti što top ljubav. Blows. Ajmo next game. Proti koga je sljedeći mješani bijeli igram protiv Elementaris u četvrtak. Ja ne mogu da farmem ovo. Znači sada Q-e sve ove creepove i doći na mid. Zamisli, zamisli. Da je toliko lako. Baš je svako kripa. Ti mi stopovati base, hoće. Ovo je wave actually dobro za mene, jer oni svi će da ispušujem. Nice, ok, dobijem ovaj game. Moram samo da naintujem. Da nisam umro level 2. To je stvarno mi malo kripa do level 3. Da sam dobio level 3, tu ubio bi nju. Mi želim možete da pobedite Wizardze, znam. Što sam rekao, znam, možemo. Vidi, free je. On udara turret. Wave good. Vidi, on samo preskočuje da ju ubijemo. Yasuo ready. Yasuo ult ready, ajmo next. Ipak mi se ne igra ovaj game. Ona je prefid ona sada. Has
8-0 там на шаху. Ću držim malo ovog creepa ovdje. Treba da krenemo da pušem. Jer šako je top. Šta? Ok. Moje double je nisam ova tu. Čekaj se pravi zil sada. Ok, ne pravi se od ovoga. Just looking for a road home. Virtue is no more than a luxury. Q na ovaj creeper. Sad sam dead verovatno. Sad sam dead in tome.
Jesi ide Phantom Dancer, je li tako? Okay, mi turret je pao. A mislim da će i bot turret. Ili ne zigze double. Samo da me ulti opet. This story is se ubio sad, ne? A on je dva levela behind. Bot. Ko je nama fed? Nama je Ziggs fed. Ali ima se solo lane ili fed. Look, free. Ovo lobi. Neće da koristi mozak. Boraz, ne znam koje su Rampage slušalice i ne znam da li ih kupiš, pošto ne znam koje su. A slušalice imam neke koje sam dobio u Tajvanu. Mislim da kod nas nema da se kupe ove. Što si... što si stavno smorim? Nisam Boris. Činjenica su. Samo kad igram off-roll, kao sad ne znam što mogu da pričam da... kako da budem edukat.
Rengarin ovog sada. Treba bi ja silent igram. Čisto ti za XP. Please, nema grompa da uzmeš dođi top. Ali Irel je odličan skočan. Alo, neće da igra pravilnu igricu. Please just come when I ping you, she dies. Every time. Ovo mi sad ne daje 100% tako da ne. Gdje si brate, šta si radi? Evo ništa gdje bi se gimali. Da nautamo nekako ovdje, dobit ćemo game instant. Ovo duo rast. MFs. Neće ništa, da moram ni da piše.
Ok, imam Infinity Edge sada. Nidali, ma Nidali uzis. Bacio Q out of the hook video. I actually must not push. Da li platiš najbrutiji? Ne. Ok, možda dobijem ovaj game zapravo. Pušam top još jedan wave možda. Neka napravio pensak, ali sam otim, mislim se napravio kvadro, jel? GG. Ajmo još jedan game, igramo Eka. Ne mogu da pojačam mikrofon, mogu samo da smanjim i game. U kojoj si ekipu igrao pre Shimesa? U Fenerbahče, u Bursasporu, u Klikteku i tako.
Kad si prvi put ušao u HL-u u sezoni 5, sam ušao u Diamond 1 na Vestu, 97 LP-a, što je bilo jako blizu Challengera, tad nije postao Master i Grandmaster. To je bukvalno bio kao sada Grandmaster, 400 LP-a recimo. Da li će se Star Click tek vratiti? Neće. Fenerbahče je dobar tim bio, a nije bio dobar tim. Nerfali sve kad znam. Kad se na Liu uzima Domination, kad Inspiration. Domination, hoćeš da se fajtuješ dosta. Tipa 1v1. Ako misliš da ćeš iskoristiti, dobro. Tipa Ravenous Hunter, ako ćeš imati long fights. Uzmeš to, ako ne, onda ideš. Ideš Inspiration. Ste redano plaćali Turci? Jesu. Šta mislio se Fabian vratio form, pošto baš smurfe, on je bio jako velik Inter u solo queue 2-3 godine, sad ne znam da li je okej. Svoj rol da dobijem. Pa ništa, igramo Yasuo bot opet. Banuje se, neka Sena. Ne, moramo dobijemo ovaj game sa Yasuom. Sad try harden, prošli game je bio ono, warm up samo. O, banovali mi Yasuo. Ja nemam heroja da igram. Sa ovo pitanje, jesam se tukao nekada. Ma, neću ja pitanje za swap, zato što znam da je League Jungle main, neće mi dati. Ako će mi imati Jarvan ovog, uzet ću jednu Tristanicu. Šta si za njoj ovo? Tako nešto. Evo Nest ili evo West. Ne mogu više da pričam. Evo ne ili evo vest, evo vest. Uzmi skin, neću uzmi skin, ružan skin. Urazim sa molim skin. Novom akauntu. O ne, ima i drevena Leonu. Uff. Ili ću biti useless, ili će me kampovati i moću da radim nešto ovaj game.
Dodge. Ma neću. Igra se game. Ko ti je najgotivniji se timu i koje su rune najbolje zili je Conqueror i svi su mi gotivni. Po tvoje mišlji najbolji je Korean Jungler, ima ih puno. Tarzan, Klid, Kaz, svi su dobri. Ovo gubit, moguće. Ali ja ću potružiti da ne izgubim. Zašto ti ADC daje mi offroll? Nije mi davalo offroll jedno 100 godina i sad je dalo mi offroll 2 gama za redom. Tačnije, autofillovalo me. Htio sam da igram mecha jungle ovaj game, ali jebi ga. A ne bi da dođem na streamu. Imam Shaka support. To baš nije primamljivo. On startuje blue. Još koliko streamam? Ili još ovaj game ili igram još jedan posle ovog, vidjet ću još. Ako dobijem ovaj game igrat ću još jedan verovatno. Šaku nije baš korisno. Ja ne mogu da igram igricu. On ne može da mu priđe da udara njega umjesto mene. Okej, znači stavimo ovdje. Elis mora da je gankuje, inače je gotov game. Dedi. Ne, da mi uzmeš kada gleda. Okej. Ovo još uvijek nije okej za mene. Nisam dobio nijen kill.
Iako sam imao jedan kill iza sebe. Ali okej, za Elise, I guess. Okej. Da li je ovo pravi PSZ? On je baš dobar driven, jeste pravi PSZ, ja mislim. Ali ne treba sad je top side. Onda sad dođe bot, ubio mi hoboj opet. I game je gotovo. Ovo je toliko useless šta on sad radio. A glup je bit. Sad sam bastao pinku ovde. Elise, please come bot lane, please. Šta se kupuje na ovom heroju? Ovo? Kupit ću samo fucking Essence River, ne znam. Verovatno je ovo sranje, bae. Si dobio si Yasuom? Nisam.
Oh, the base. Oh, ne. Bir şey var. Unlucky. Ma ja već krenuo novo, ali ajde uzet ću i ovo. Ma nije brno level 7. Fuck you. Ok, idemo novi inovativni build. Na prstanici. Ide se Essence River prvo. Nemojte buildovati kao ja. Ja ne znam šta se bilo na ovom heroju, nisam igra dugo. A nikoga ni ne igra više. Imamo turret, osim ako ne dođe ova Diana sa mide. Ćemo ubiti ovo. Neee. Problem. Kakav je ratirali igrač, loš. Moj streamer. Bio je Twitch cheezer. Kad je Twitch bio broken u solo queue. To je kad si mogo da cheezuješ sa Twitchom, sad više nemaš. I sad je... fucking hardstack. Ja ne znam što second da buildim sada. Neki Phantom Dancer će mi trebati, ovaj game dive će mi.
Phantom Dancer pa Infinity, pa još jedan od Expedite. Nice. Ja ne znam, ja njega dobijem, ali ne. Šao neku montažicu da napravim. Not bad, not bad. Ide dosta bolje game nego što sam mislio. Ok, imam dva itema. Već je da mi umre svakog, sačekat ću ga. Idem Infinity posle ovoga. Ja mislim da ću jedan odem, a treba biti top, idem. O ne. An ally has been slain. An enemy has been slain. Stefane, ti si mi najbolji able igrač, hvala brate moj. Budući AD carry, teško. Support možda. Igram bolje support. Od drugih rolova. Ako jungle bude useless, rerollujem na support. Ili mogli bi samo da obriču jungle, to bi bilo fun. Ima dva supporta po mapi. Ne, kanona! Ali ga baš tu. Ok, ja mislim da je on ovde. Tako da vam da čekujemo.
poco fanno i Heresa però. A, koliko su si beskorisni. Pa dobro, Dreven je sad prefidovan. On ima 300 golda šata. Nemam flash više. I sljedeći fight. Mogu sklenut će Diana, opet ih ubije. Sada bota. A ja trolujem. Oh. Ako on ima ovoliki shutdown, onda je nešto baš loše prošlo. Nima je, pogodio je uvijek.
Ne mogu mi praviš jake heroje. Ovo je game za njih. Nema šanse da pobedim. Oh my god. Hvala Kurc, pa je gotovo game. Ništa, to je bilo to od streama. Naučio sam lekciju. Ne igram više nikad offroll. Ne igra se drugi rolovi osim džungle. Ceo tim zaslužuje jedan report. Evo jedan unboxing da uradimo pre kraja streama. Evo, dobili smo Saraku. Igrat ćemo Saraku sljedeći stream. Hvala puno što ste gledali stream. Zapratite me na Instagramu. Ne znam koji je ovaj list. Da vidite kad idem live. Subscribe se na kanal, lajkujte i to je to. Vidimo se sljedeći stream.